Korisnicima kojima je to zdravstveno stanje dozvoljavalo, birali su koju vakcinu žele da prime. Jedan broj korisnika je primio Pfizerovu, jedan broj je primio kinesku, tako da za sada je vakcinisano 2/3 korisnika jer su oni u tom trenutku mogli da prime. I oni su svi dobro. Oni su dobrog opšteg stanja, nije bilo reakcija nakon vakcinacije, tako da su stvarno i oni zadovoljni. Radovali su se vakcinaciji zato što su negde u glavi znali da u svesti da će to da im olakša i izlazak iz ustanove i dolazak njihovih srodnika u ustanovu. Gerontološki centar u Kruševcu ima službu zdravstva, 2 lekara, 15 medicinskih tehničara i 20 negovatelja. Ova služba radi 24 sata i povezana je sa čitavim centrom putem SOS signalizacije, objašnjava direktor KOVE ustanove Jelena Mijailović i dodaje da su korisnici maksimalno zbrinuti. Ustanova ima socijalnu službu gde je broj, znači, 3 stručna radnika, socijalna radnika, 2 psihologa, takođe imamo pravnu, kadrovsku službu i službu održavanja, odnosno službu kuhinje, vešeraja. Ustanova se bavi korisnicima u svakom smislu kada je u pitanju održavanje lične higijene, garderobu korisnika održava vešera i oni peru, peglaju, što se tiče obroka, apsolutno uz poštovanje nutricioniste organizovana su im 3 glavna jela i užine, tako da se trudimo stvarno da ispunimo sve standarde koje je ministarstvo naše. Kako je 2/3 korisnika vakcinisan, u narednom periodu planiraju se aktivnosti koje bi najstarijim Kruševljanima koliko toliko nadoknadile vreme provedeno u izolaciji.